Ćao ljudi, dobrodošli na Unikiki kanal. Danas ću da vas vodim sa sobom u shopping. Došla sam u Deltu zato što mi trebaju neke svačice, odnosno nemam majčice na kratak rukav za proleće. Također želim da vidim neke salonke. Sa mnom je Nikola koji ne želi da se snima, ali ja ću sada da uradim prevaru. Ne! Ja kažem, niču li tebe će da se kaže, e, ne možeš sada da me snimaš, nisam se sredio, nisam sredio bradu, ne može, tako je trebalo se da me ne vežem, da se ja sredim. Sad ću kao da izječem, neću. Uglavnom, uvek idem u shopping sa mamom ili sa Nikolom. Sa mamom zato što mi uvek kaže, kada ona ne ide sa mnom, onda uvek šaljam sliku na WhatsAppu da mi potvrdi pre nego što nešto kupim. A sa Nikolom obožavam da idem, zato što mi kako dođemo do tržnog centra, nama se putevi razjeđuje, mogu mirne glave da idem i da tražim šta mi treba, zato što ne volim onako kad me neko prati, ja ne mogu da budu skoncentrisana na traženje stvari i da pričam sa tim nekim da ga zanimam, tako da mi odlično odgovara što on ide gleda svoje stvari, ja gledam svoje, onda ga pozovem kad mi nešto treba i tako dalje, tako da sam našla zamršenog dečka. Kako srećam sada što sam to rekla. Tako da rekla sam vam šta idem da tražim, ne planiram ovo da bude neki veliki shopping, ali hajde da vidimo šta nude. Samo da vam pokažem outfit. Imam jaknu iz manga. Niče, hoćeš da mi predržiš jaknu? Da pokažem ostatak. Potom imamo bluzicu iz H&M-a, pantalone iz Jeans Factory, koje sam kupila u tržnom centru Stadion. Na trećem spratu se nalaze i čizmice i čizmice iz Dajkmana. Eto, jedan udoban outfit koji mi je ekstra za shopping, zato što samo planiram gore da se presvlačim, tako da neće biti naporno. Pronašla sam torbu svojih snova, onda sam videla da košta 9000 i snovi su mi srušeni. Si našao? Zalepio se za ovaj telefon, a malo pre pričamo o njegovom 30. rođendanu. Malo pre pričamo o njegovom rođendanu koji je u julu, 30. rođendan. Njima kaže, pa šta da ti kupim? On kaže, nije, želim da ti sama ti zabereš, želim da se trošiš. Evo malo pre gleda telefone, sada gleda satove. Vidim ja što on želi. Prevara jedna. Ok, prvo što sam probala jeste ovaj duks i ove pantalone. Pantalone mi se baš dopadaju, ne bih ovo nikada nosila u kombinaciji, samo sam to probala. I ne uz ove cipele, nego uz neke štikle, sandale ili patike i uz neki crop top ovako da mi se malo vidi stomačić. Pantalone mislim da ću da uzmem, iako su mi baš onako knap, a za duks ću morati još malo da razmislim. Idemo da vidimo šta kaže Nikola. Ovde je već ogledala. Potom imam ovu haljinu koja je zimska, ali super julovi, mislim da će biti odlična za sledeću sezonu. Imam jako sličnu, ali ta me već zastarala, tako da, eto, da napravim neku zamenu. Šta? Ono što nose oni psi, što spašavaju ljudi iz snega. A? Da. Benavici. Vidite, nekada i zabavno. Završili sa shoppingom, naravno nisam kupila ono pošto sam došla, tako da izlazim iz tržnog centra bez jedne bluzice, ali sam kupila one pantalone i haljinu što ste mogli da vidite na snimku, pokazat ću vam to malo bolje kasnije.
I ovaj, kupila sam salonke, to sam uspjela i njih ću vam isto pokazati. Tako da, samo ću vam posle snimiti šta sam kupila, gde sam kupila, iako nema mnogo što, znači tri stvari ukupno. Nije bio baš neki uspešan shopping, ali dobro, nadam se da ovaj video iz tog razloga vama neće biti dosadan. Ljudi, kod kuće sam, rekao samo na brzinu da vam pokažem šta sam to na kraju uzela. Salonke o kojima sam vam pričala izgledaju ovako. Dakle, klasične salonke koje idu u špic. Štikl nije mnogo visok, onako je taman za moj ukus i one su ovom leopard printu, što je, znamo svi, baš jedan veliki trend. A nisam ih uzela zbog toga, nego zato što upravo ovaj print se mnogo, mnogo dobro slaže sa svim drugim bojama, printovima i tako dalje. Dakle, jako su dobri za kombinovanje. Evo malo samo bolje da vam prikažem ove salonke, da vidite koliko je lepa šara. Inače su iz Eichmanna i koštale su 2.500. Potom prelazimo na haljinu koju ste već imali, dakle, prilike da vidite. U tržnom centru dopada mi se što ima proreza sa strane, ne znam da li ste to malo pre uspjeli da vidite. Ona je od viskoze pamuka, pola-pola, i sa 2200 snižena je na 1000 dinara. Ja sam ju uzela u veličini M. Jako lepo stoji haljina i mislim da će moći mnogo dobro da se kombinuje. I potom imamo pantalone. Dakle, pantalone koji su mi apsolutno prelepe, koje mogu da se kombinuju na 101 način. Ono što je dobra stvar jeste da su 100% viskoza, što znači da će vam zaista biti prijatne kada budu visoke temperature. Također, kažem vam, ja bi njih kombinovala uz crop topove da vam se onako bukvalno malo vidi stomak, zato što su ono dosta duboki, mislim da to može jako dobro da izgleda. Možete kombinovati i štikli uz ravno, apsolutno će biti divno i uz jedno i uz drugo. Također su iz H&M-a, samo trenutak, aha, evo ga, iz H&M-a. Sa 4000 na 1800, ja sam uzela broj 34, mada iskreno ovo nije moj broj, baš su mi knap, moje recimo 36. Ja lično nisam nešto oduševljena ponudom u tržnom centru, ali to ne znači da se vama neće dopasti komadi koji se nudi, da vas neće inspirisati, mada ja sam zaista zadovoljna današnjom kupovinom, zato što se mnogo puta dešavalo da dođem kući praznih ruku. Tako da, eto, u H&M-u imate 50% popusta na neke komade i zaista možete da proberete lepe kvalitetne komade kao što sam ja danas. Na ostalim buticima manje više ni nemate sniženja, što je za očekivati za ovo dobo godine. Tako da, ne znam, pokušajte. I to je to za danas. Nadam se da vam se ovaj video dopao i da vam je bio inspirativan. Mi se vidimo već u sledećem. Ljubim vas puno, ćao!